Jedite manje mesa, tuširajte se ređe, hladnijom vodom, smanjite grejanje, vozite bicikl. Tako nemački ministar savjetuje građane da smanje zavisnost od ruske energije i, kako kaže, iznerviraju Putina. Mogu li evropske zemlje do energetske nezavisnosti od Rusije, hoće li Srbije imati dovoljno nafte i gasa? O tome razgovaram sa stručnjakom za energetiku, Željkom Markovićem. Dobar dan, dobrodošli, hvala vam što ste ovde. Dobar dan. Jutro, dan. Šta god. Ovo mi je jako zanimljivo, o tome sam pričala jutro sa mojim sagovornicima. Mislite li vi, evo, oni su izračunali, Evropa je izračunala da ako primene sve ovo, voze bicikla, tuširaju se hladnijom vodom, smanje grejanje, jedu manje mese itd., da mogu godišnje da uštede po 450 evra. Može li to da bude način da se Evropa oslobodi od zavisnosti od ruske energije? Pa to je samo jedan deo cele te politike, ta politika oslobađanja. Pa 10-15% recimo nekih potreba mogu tako da se uštede. Politika se zasniva više, da kažemo, stubova. Jedan od stubova jeste da se prelazi dalje na obnovljive izvore energije, da se što više poveća upotreba sunca i vetra u proizvodnji električne energije, energije uopšte, da se što se tiče gasa pređe na proizvodnju, a opet iz obnovljivih izvora, proizvodnju zelenog vodonika, pa da se i kroz vodonik rešavaju neki energetski problemi kao što je težak transport i tako dalje. Ali jedan deo uvek jeste i štednja samih građana. Tako da to je legitimno poziv i to bi trebalo i uvek da se radi. Ja znam da to je sad mala digresija. Znam da ljudi koji dolaze, znam igram slučaje neke ljudi iz Nemačke koji kada dođu kod nas tokom zime, oni su iznenađeni. Kažu da se kod njih uopšte nije toliko toplo u stanovima jer oni vrlo generalno više štede. Oni generalno štede zato što je skuplja energija. Kod nas je energija malo socijalne kategorije i kod nas je stvarno energija jeftina. I s te strane onda i nas ništa i ne da štedimo energiju. Svaki put kad sam boravio u toku zime u Nemačkoj, ja često sam išao na razne stručne skupove, sajmovi i tako dalje, to je temperatura onih 18 stepeni. Prvi kod nas ne držimo 18 stepeni u stanu, uvek nam je 22, 3, 4 stepena i uvek idemo, što kažem, i uvek nam je hladno, što je činjenica. I čim se malo smanji grejanje, mi odmah šta je ovo, što je hladno. I onda ja kad odem tamo pa povećam, recimo kad smo smešteni u nekom stanu, povećam malo grejanje, dođe ona gazdarica, veliki su računi, smanjite. Da, jeste. Tako da, oni štede. To jeste, mi smo nekako, samo mislimo to kao je preterivanje, ali zaista jeste tako, oni štede, mi ne. Ali ono što jeste za nas važno, kakva je naša pozicija trenutno, jesmo li energetski stabilni? Hoćemo li imati dovoljno gasa i nafte? Mi trenutno jesmo. Ti putevi snabdevanja i dalje postoje. Za sada ne postoje sankcije na uvoz gasa. Srećom, od toga se odustalo. Nafte, da. Pa nisu bile nikada sankcije zavedene na uvoz gasa. Mi smo imali jedan drugi problem što se tiče, recimo, nafte je bio problem što je Gazprom Neft ovde većinski vlasnik NIS-a, pa Gazprom Neft kao ruska kompanija je izložena sankcijama i zbog toga je mogao da se napravi problem oko uvoza. Međutim, ovim petim paketom sada kada je sve to izašlo i to pojašnjenje da tako da će se nastaviti isporuka nafte preko JANAF-a naftovoda i preko tog naftovoda u suštini ide i skoro celokupna količina nafte koja se ovde prerađuje. To je svakako dobra vest za nas, najbolje moguća, jel? Pa za sad je dobra vest, vidjet ćemo šta će se dalje dešavati. Šta je u buduće najvažnije za nas? Uskoro nam stižu dolaze i ti novi pregovori u vezi sa cenom gasa. To je sad komercijalno pitanje. Vidjet ćemo šta će se desiti sa cenom gasa. Svakako neće biti ista kao što je bila, jer cene svih energenata su skočile 4 do 5 puta. Tako da i struja, i nafta, i gas, i ugalj, sve je otišlo gore. Tako da vidjet ćemo. Sada je u suštini ono što trebamo da uradimo, a da najjeftinije prođemo. Da, ali ovo kad kaže nemačka ministarka, sad ja malo nas, malo Evropa, ali nema veze, sve je to nekako povezano. Kad kaže nemačka ministarka, evo, kažem jasno i glasno, Nemačka će obustaviti uvoz nafte iz Rusije do kraja ove godine. Da li je to previše
entuzijastično, da tako kažem. Da li je to uopšte moguće? Pa možda su se preračunali, možda i nije. Možda su našli druge puteve snabdevanja. Biće teško u svakom slučaju. Što se tiče onoga što prvo uvode, a to je recimo obustava uvoza uglja iz Rusije, to bi trebalo da krene od 10. augusta. Tu su njihovi, da kažemo, njihovo udruženje uvoznika proračunalo da bi za 2 do 3 meseca moglo da se oslobodi. Inače, cela Evropa radi na jednom, a tu je gas, da kažemo, u najvećem fokusu, ima Repower EU koncept koji u suštini se i trudi da se oslobodi zavisnosti od ruskih energenata do 2030. godine. Tako da je to sada nešto na čemu Evropa radi. Je li to realniji scenariju nego ovaj do kraja ove godine? Svakako, jel? Neke stvari mogu i do kraja ove godine. Neke količine gasa mogu da se odmene tečnim prirodnim gasom od drugih, da kažemo, zemalja u nekom periodu od 3-4 godine, ali celokupna ta zavisnost od gasa i nije realno da pre 2030. može da se izbjegne. Što se tiče nas, mi smo u jednoj još težoj situaciji, jer mi, što se tiče gasa, mi moramo njega da uvozimo iz Rusije. Oba puta su praktično iz Rusije. Samo imamo jedan preko Mađarske, a drugi ide preko Bugarske. Trebalo bi i mi da izgradimo gasovode prema Bugarskoj i prema Hrvatskoj da bismo mogli da koristimo utečnjeni prirodni gas koji stiže do Krka ili do Aleksandra. Koliko bi nam trebalo vremena za to? Pa treba, to su investicije koje treba. Inače, sve investicije u energetici su investicije koje su i skupe, ali koje i jako dugo traju. A mislite za rešenje, izvinite, prekinula sam vas. Da, pa kažem, zato moramo uvek razmišljati o njima 10 godina unapred da bismo došli do njih. Ne možemo za godinu dana ništa uraditi. Evo, vidimo da sad sve više i sve zemlje govore o tome da je rešenje u nuklearnim elektranama. Neke zemlje ih već imaju prilično, neke zemlje planiraju da ih izgrade. Je li mislite da bi to za nas bila dobra opcija, recimo, da li zajedno sa nekim od suseda ili s nami? Vidite, ja lično mislim da bi to bila dobra opcija ukoliko, naravno, moramo... To je neki start, ajde da kažemo. Moramo da uradimo jako dobre proračune i prognoze da bismo videli da li se to isplati. Jer ako sada donesemo odluku, to će biti tek za 15 godina. Tad možemo da pustimo tek nuklearnu elektranu. Treba nam, vrlo je dugačak period izgradnje. Čak i one mini nuklearne, tako imaju one male. Pa znate šta, i te mini još nisu komercijalno zaživele. Sada se ugovaraju, ali ti komercijalni projekti će biti tek za 7-8 godina dobavljivi. Tako da je i tu problem. I još za kraj da vas pitam, američka ministarka financija, ona upozorava Evropsku uniju da posle ovih najava iz Evropske unije da će se osloboditi ruske nafte do kraja ove godine, američka ministarka, to je interesantno, upozorava da prethodno, da Evropa mora da bude obazriva jer bi takva odluka mogla da nanese štetu globalnoj ekonomiji i da uspori rast. Svakako, pa energetske krize u suštini usporavaju rast. Mi smo videli i sada da je bilo upozorenje da treba korigovati očekivanja rasta sa 4,2 na 3% i tako dalje. Znači, to svakako stoji. Hvala vam veliko na ovom gostovanju. Hvala i vama.